I danas je u vrtićima Čajetinske opštine vladalo praznično raspoloženje. Šarala su se jaja za najradosniji hrišćanski praznik. Trudimo se da održimo tu jednu, da deci približimo tu jednu lepu hrišćansku tradiciju i da ih uputimo na vrednosti i vrednosti hrišćanstva. Sad, koliko su oni u mogućnosti da razumeju u skladu sa svojim uzrastom, naravno. Vaspitači se trude da kroz priču deci približe celu tu simboliku i nadam se da će u narednom periodu sa popuštanjem ovih korona mera moći malo da se izađe napolje i da se ode i do sveštenika i do crkve, da malo koristimo i na taj način te resurse za učenje, što je u skladu sa novim osnovama predškolskog programa koje su sada aktuelne u svim vrtićima. Juče su jaja bojila deca Jasline i mlađe, a danas starije grupe mališana. Uz malo farbe na jajima, ali i na ručicama i po nekom obraščiću, kreacije su prilično brzo bile spremne za slikanje i za vaskršnju trpezu. Farbamo jaja. A zbog čega se farbaju jaja? Pa, zato što je Vaskrs. Znači da ću neke šare ovde. A u čemu se farbaju jaja? Sa tempelima. Ima neka kesica i ona ti trebaju malkice vode i ona to promesa i napravi se neku boju. Stavi se u jednu korpicu i ona tu budu, ne dilamo ih da se ne razbiju. Ja, znaš ti zbog čega se farbe ja? Zbog Vaskrsa. A kad je Vaskrs? Kad je sada? U nedelju. I šta se radi onda? Onda se kucaju jaja. Mi smo ovdje došli da malo bojimo jaja. I onda idem ja u crkvu. Meni mama uvek stavi neko lišće na jaje, pa onda crta to na jaje. Kako se obično lupaš s jajima? Sa mamom i tatom i tetkom i sjeku. Kad je prvi dan koji se zove Vaskrs, tada se kucaju jaja i boje. A jeste vi već ufarbali ovde u vrtiću jaja? Jesmo. Ispred sobe smo. I na kraju smo pitali šta ljudi govore na dan Vaskrsa. Kako? Vaskrsa, a to je kao Vaskrsa.